Danas u Viva Travel turističkoj agenciji pričamo o jednoj jako važnoj temi, putna osiguranja. Pričat ćemo sa Oliverom Veličković, inače menadžerkom ove agencije. Pa kažite nam za početak koliko naši ljudi zanemaruju putno osiguranje? Mi se trudimo da kada putnici biraju neki od aranžmana, da ih u tom momentu informišemo o vrstama osiguranja koje mi imamo u ponudi. Naravno, savjetujemo pre svega da putnici za sebe i članove porodica obezbede polisu putnog zdravstvenog osiguranja. Bez obzira da li neki aranžman traje 2 ili 3 dana ili je to neki duži period, nepredviđene okolnosti, nezgode i bolest se mogu dogoditi. Nažalost, troškovi u takvim situacijama lečenja mogu biti veoma visoki. Ukoliko putnik nema putno zdravstveno osiguranje, agencija nažalost ne može biti od velike pomoći. Da li je putno zdravstveno osiguranje jedina vrsta osiguranja koje ovde nudite? Osim putnog zdravstvenog osiguranja, mi u agenciji nudimo našim putnicima i osiguranje od otkaza aranžmana. Vrlo često oni to smatraju nepotrebnim troškom, međutim, ta polisa im obezbeđuje povraćaj sredstava u iznosu od 90 uplaćenih sredstava, u iznosu od 90% ukoliko se desi neka nepredviđena okolnost zbog koje oni to svoje putovanje moraju otkazati. Kako naš narod gleda na putno osiguranje? Uglavnom su zainteresovani za putno zdravstveno osiguranje, za koje su i čuli naravno i znaju zbog čega je ono važno. Konačnu odluku svakako donose sami o tome da li će uplatiti i putno zdravstveno osiguranje i osiguranje od otkaza aranžmana. Da li su spremne ove prve ponude za letnje aranžmane? Mi ćemo već početkom novembra objaviti veliki broj aranžmana, paket aranžmana za letovanja u Italiji, Španiji, Grčkoj, naravno, Turskoj i Egiptu. Veliko je interesovanje već sada. Mi imamo veliki broj nestrpljivih putnika koji su već odlučili na koju destinaciju i gde će ići na letovanje naredne sezone u odnosu na prethodno dobro iskustvo sa smeštajnim i uslugama koje su kod nas već imali. A ono što ih u suštini najviše interesuje jesu upravo te takozvane first minute cene. Tako da mi ćemo svakako sve informacije objaviti na našem sajtu vivatravel.rs, a naravno dobrodošli su svi oni koji nas posete u našim poslovnicama, kako u Beogradu, tako i u Novom Sadu.